pitanje se završi tvojom rečenicom, nemoj da ja razrežem jezik. Onda ja sam rekao i 100 puta ću reći i uvijek ću govorit da nikad u životu neću ružno reći za nju i to je to. Nikad u životu neću reći, nijedno ružno reći za nju. Evo, ja bih Niti želim, niti ono... Nije to pitanje. Ja bih se samo nadovezala, uopšte nije tačno da on meni ćuti. Uopšte nije tačno, ne znam šta se tu vidi, a šta ne. Ja dobro čujem, neka začutimo jedno drugom, ali rekla bi da većinu stvari, naravno, da on meni ne prećuti. A sad kako on meni to odgovori, to je do njega. Ali... Dobro.